Evo, da, ova kampanja je kratka, traje 40 dana otprilike i očekivalo se nekako da bude onako nabijena tenzijama. Je li to vaš utisak ili... Kako vam, evo, ajde, izgledaju mediji? Mediji, pa... imaju o tim njihovim stavovima koji su bitni građanima. Nismo do kraja sad zanimljivo. Moj utisak da je tako svima udobnije, ugodnije. Jedni zovu samo jednu stranu i tu se lepo svi osjećaju, lepo se svi pričaju, svi se slažu sa svim. Ovi drugi zovu samo i drugu stranu. Isto tako to sve protekne u miru i tišini. Kome nisu dobri. Tako je. Onda ste vi konkretno na udaru raznih komentara. Da ja nešto sad krijem. Šta je tu problem postaviti nekome pitanje kakva je njegova politika u vezi sa Kosovom, Metohijom, sa Srebrenicom, sa sankcijama Rusije, dakle spoljna politika, ekonomije. Kako smo došli do toga da je problem da nekoga pitate kakvu će politiku da vodi, pitanja zasnovana na činjenicama, na tačnim, preciznim citatima, bez bilo kakvih ličnih, da tako kažem, pitanja, mislim, koja su možda i mogla da se i postave, to ostavimo po strani. Kako je to, zbog čega je to problem postaviti takve pitanja? Pa zato što... Koliko sam razumela šta vam je stav oko Francuske. Ja vidim da je ovaj intervju sad dok pričate sve vreme, mislim kako je bio zapravo koristan i izlaz. Pa vi stalno insistirate na našim razlikama. Kao da je moja obaveza i moj posao da ja pričam sa njim onim što, o stvarima koje njih spajaju. Taj deo opozicije, pa to mi je prosto bilo interesantno kako se gledaju mediji. Zašto ga nema u našoj kampanji? Naravno. Evo, dobro, rat u Gazi. Oni u stvari ne dozvoljavaju... Menuli zašto se tu opozicija ne kaže da mi smo protiv Aleksandra Vučića, nemojte ovako da osporavate. To je član pokreta Slobodnih građana. Oni izlaze na listi Srbija protiv nasilja. Velibor Zejak je povodom napada na Novaka Đokovića ovako napisao na ovoj društvenoj mreži X. Još jedan ispad ekstremnog nacionalizma od strane reprezentacije Srbije u tenisu, koja je na turnir Davis Cup izašla u pratnji pesmi u kojoj se između ostalog poziva na aneksiju Crne Gore. Da. Bila je ovde problem i jednom delu javnosti kada su naši reprezentativci i košarkaši Novog Đokovice popeli tamo na binu na Balkan Skupštine grada i pevali tu pesmu. Tako da mi smo nekako na to opet pa navikli. U ostalom, naravno, čega su mnogi političari pokušali da pobegnu u ovoj kampanji. To, ne želimo da znate ko smo mi i šta ćemo raditi ako dođemo na vlast. Da li je to zapravo naš najveći trenutno problem kad je reč o kampanji. Pričamo o tom, evo, da, sad sam se setila i recimo Vladimir Obradović, kandidat za gradonačelnika, je pokušao da sakrije neke bitne stavke iz svoje biografije. Kako to tumačite? Dakle, on nije naveo da je radio za vladu, da je bio savjetnik u kabinetu ministra Popovića i neke slične stavke. Dobro, to je... Zašto je za nas bitan taj primjer? Evo sad, kad budemo... kad probamo da prebacimo ovde kod nas. Pa bitno je to. Do mere da sada ispred Bele kuće pišu... Poplavi informacija svuda u svetu. Kada čujete ovde u Srbiji da ljudi ne znaju zapravo kako žive, šta im radi vlast, i kad bi samo znali, oni bi potpuno drugačije glasali nego što su recimo glasali pre godinu i po dana. Šta vi kažete na to? Pa ja sam odavno izgubio tu iluziju. U emisiji Na hrtu kod Ace Stankovića. Zbog toga, to je baš rekao. Ispričate šta se tačno dogodilo. Da, tog dana... Dečak koji je slomio nos, koji je napao vašu ćerku, ide sa njom u odeljenje. Oni su sedmi razred, je li tako? Tako je. Je li ovo... normalno, da tako kažem, da vam neko kaže pa to se desilo ispred dvorišta i mi ne možemo ništa, možemo samo da porazgovaramo sa vašim detetom. Dogodi u školi, šta će moći po ovom novom pravilniku koji stupa na snagu ako se ne varamo od sledećeg polugodišta? Da, kreću od... Pa šta sad, mislim... Zavisi, ja se izvinjam, moram da... Ne, u isto odeljenje sa tim dečakom. Ono što mogu... Roditeljima. Ja nekako uvijek mislim da je... Naravno, ovo što se desilo je stvarno strašno. Da. Nekako mislim da li se može razgovarati, da li roditelji mogu da sednu, da razgovaraju o tome što se dogodilo. Pa znate... slučajeve. I obično se zna u školi ko je takvo dete, jel? Mislim, bez namere da nekoga sada označavamo na bilo koji način, stigmatizujemo. Ali zna se, dakle, da u svakoj školi otprilike...
možda ne u svakoj, ali u skoro svakoj postoji po neko dete koje je sklono nasilju. Postoji li neki sistemski odgovor na te stvari, na takvu vrstu nasilja? Jer zaista je strašno kad vi pošaljete dete u školu nekako dalo preporuku da se jedan od roditelja ubijene dece koji ima drugo dete trenutno u školi izabere u taj školski odbor, a da bez obzira na to, mislim, nije ni bitna toliko ta preporuka, bitna je više ta neka ljudska preporuka koju bi trebalo da imate, valjda. Ali, eto, i pored i te preporuke oni su odlučili da ne izaberu tog jednog roditelja. Pa evo, možete i to da prokomentarišete ako želite vi kao direktora da preporuku, ne može se meša u izbor. Da li postoji neko rešenje koje bi bilo dobro za ove učenike koji su nasilni ne samo jednom, nego ponavljaju to više puta kao što je ovde slučaj?